Kija umalo zaplakala, dok je govorila da je sa Slobom izgubila najvrednije u životu. On spustio glavu, a onda je Dušica pitala ključno pitanje. Jesam dobila mnogo, ali sam izgubila mog muža, ono što mi je bilo najvrednije u životu. Rekla je Kija, međutim, nakon njenih reči, ustala je Kristina koja je umalo zaplakala, dok je pričala o tome šta je zaista dobila ulaskom u zadrugu. Ja se slažem sa Lunom da sam boravkom ovde dobila i prijatelje i ljude koji me vole spolja i podršku. Neizmerno sam zahvalna. Kogod dođe svi mi pruže ruku i upute reči podrške, ovde sam stekla mnogo prijatelja, a vidjet ćemo kako će biti napolju kad izađemo. Znači mi, eto, pred kraj što su mnogi promenili mišljenje o meni. Ja se nisam ni trudila da tu nešto menjam, nego sam jednostavno bila ono što jesam. Oni su to uvideli i zbog toga mi je najviše drago. Jesam dobila mnogo, ali sam izgubila mog muža, ono što mi je bilo najvrednije u životu. Počela je Kija. Da ti je bilo vredno ne bi ga izgubila, ubacila se Luna. On je osoba sa kojom sam ja mislila da ću provesti ceo život. Nastavila je Kija, ali je Luna opet prekinula. Nikad se ne zna, rekla je. Samo da završim. Jesu mnoge stvari koje mi je on uradio odvratne, on je mene. Ne znam koju reč više da upotrebim, šta mi je sve radio. Ali bih rekla da su ovo sve bili Božji znakovi, da treba da se sklonim od njega. Ali da sam izgubila njega, izgubila sam ga. To je moj muž i izgubila sam ga na najodvratniji način na koji neko može nekoga da izgubi. Javno. Ja sam svesno došla ovde, znala sam i nisam znala u šta se upuštam. Znala sam u šta se upuštam sa vama ovde, ali nisam znala u šta se sa Slobodanom upuštam, da će mi biti teško da živim ovde sa njim više od 7 meseci i da trpim to što trpim. U pravu je Slobodan, ne mora on mene da brani. Trebalo bi, ali ne mora, ja mogu sama sebe da branim, rekla je Kija. Ja sam te uvek branio, kad sam osetio potrebu da treba da te branim. Ti odlično znaš sama da se braniš, rekao je. U pravu su, da ja ne mogu da pređem preko toga. Ja sam svesno slagala Slobodana, kada smo pričali, nasamo. On je mene pitao milion puta, da li ti možeš da pređeš preko toga. Ja sam želela da pređem preko svega toga, ali ja sam realna, nema teorije. Moje dostojanstvo to ne može da izdrži. Vama je sigurno izgledalo milion puta da sam ja gubila dostojanstvo, da sam dozvolila da on mene ponižava, ali mislim da sam ga samo pustila da radi ono misli da treba da radi. Naivno sam poverovala u milion stvari o kojima smo pričali poslednjih mesec dana, ali završilo se kako se završilo. Ja ne mogu da pređem preko toga, nisam takva osoba. Volela bih da mogu, da sve bude kao pre. Ali da sam izgubila sam ono što je meni bilo najvrednije u životu. Dobila jesam neke druge stvari, a vidjet ćemo kad izađemo kako će se stvari odvijati, rekla je Kristina. Jel bi? Da li bi menjala sve to jedno za drugo? Pitala ju je voditeljka Dušica. Naravno da bih. Rekla je, za više vijesti pretplatite se na naš YouTube Mijale kanal.